Ti znaš koliko sam ja izdrogiran trenutno? Ja sam baš izdrogiran. Nije mi dobro. Uči sam zgotovali. I po. Nije mi dobro, bre, osjećam se kao plastelin. Jer bukvalno jesam jedan, znači moja ruka, brate, moje kosti su u mene, trenutno, brate, ono, razumiješ, ne možeš da mi slomiš ruku, možeš samo da mi saviš. To je ono, kao u Harry Potteru, ona scena kada ga ona izlečio, brate, ono.